Imamo neki jugo, zvala se Mladen, kaže, Sić, ti si kreativac, ovo, ono. Da li možda i pomoješ malo da osvežim auto? Znaš, on ima juga, svi imaju juga, ono će biti drugačiji. Sad se rekao, say no more. Da, on se zvalio. Strašno, Mladen. Opa. Ovori, brate. Pak me čas. Smetara. Ja se bojim gasa. Ja se bojim Mladena. Clean. O, si ga lijepo skinuo. Ne znam, nijem. Prema, nisam znao se tako lijepo skida, bre. Nisam nija, bre. Pazi da te ne opiči magnet. Ne opiči u glavu. Ne, veze, dobro si ukadriran. Dobro si ukadriran. Oči da sam u gepeka. Da. Ne, može da evo. Prevarane žene, javite se kod mene. Sjeće prvo muža ima auto. Oooo. Samo vuc puće. Ani? Apa. Oooo. Sjeće mu. Oooo. Oj, oj, dobro. Jedan detalj. Sačuvali smo temu. Ne mogu. Opa. Umetničko delo je gotovo i dobilo ime pišenica ovim znakovima. Gotovo. Nismo neće mi godinu moći. Sad ga više ni nema. Beži. Sandra, ja se kao pukujem šupu, eksplodira auto. Vidi, sad više vam ne treba, znači, kad ne možete ključati, uđite sekiru i razbiti. I ponovo će normalno ključati, izvoli se. Ima da dolijem. A je? Ne, ovako sam u dubi i kao na duvaću. Fuj! Kako sam na duvo, ja kao dobro je. I pustim je ovo, sam je u nos uđe. Ajme si pa gorio. Ajme, daj mi torbicu. Znate Mladan iz specijalnih klipova, moje pitanje, tačnije naše pitanje, da li bi vam bilo zanimljivo da gledate ovako češće, ovako neko transformisanje auta i zezanje s kolima, tako majstorski te fore. Jer Mladan ima ideju, želi da otvori čovjek YouTube kanal da snima kako to se zeza s kolima. Moje pitanje je da li biste vi to gledali, ono u komentarima, prosvjetite nas. Hvala taj guc. Da. Ćao. Neće se zatvori, si vidio? Savio auto. Hoće se saviti auto? Savio se auto, nema zatvori. Hoće mi izaći? Nema, brate. Zaboravili smo. Neću. E, to mi će. Sam da mi ne upadne unutra. E, je li dobro? Dobro je. E, malo još Leo. Eto ovo. Krećemo. Srećno. Ćao. Smo pali svetlo. Šta, brate, nije što raz? Vidi, brate, imamo? Nema. Nijemo.
Opa! Sipao sam gorivo. Laganica. Prvi put se vozim u kabriju. Ne voziš se. Kako ide ne voziš se? Znaš što ne znam ti, brate, prva? Možda treća radi. Od treća, brate, sve. I kiša, brate. Kiša pada. Ovo ti kabrio za sirotinu, da im ima luživo. Znači ovako izgleda kad se voziš kabrio, a? Da, da. Dobar je osjećaj. Offroading kroz... A, i ovako se zagledajmo. Je ratno vozilo. Ratno, moje dupe. O, tera se, brate, kuuu. Sikačke! Koliko idemo sada? Idemo 30. Brisači ne rade! Ja se bojim da pipam, ovdje me ne udari struje, brate. Vidite, brate, radi grejanje! Greje! Greje, brate! Ne greje, to se motor zapali. Put daleko bi, vaj, moj lađi. Ubit će nas promaja, čovječe, toplo pa hladno, ne volja to. A ne, možda ga podigneš nikako drona? A ne bi smelo, mogu da rizikujem, ali da vredi rizikujem. Da, onda ja idem da naberam ono travu. Gledajte ljudi, goce nas dovukla tu da čupamo neku travu, zašto je to na internetu da kupiš? Koliko je košta na internetu? 200 dinara jedna. 200 dinara jedna? E, ljubavi moje, svašta sam mislio ću raditi s tom u životu, ali... Na njivi kako berete te. To tebi se govori. Koliko ćeš ti toga nabrat? Pa, brat. Jedno, 20. Šta ti da preprodaješ posle? Mračna strana futoškog kupusa. Ovo je kupus koji nije prošao standarde futoga. Evo ovako završava. Pored puta zaboravljen. Hashtag pray for kupus futoški. Jedan like i jedan više prayer za kupus futogu. Da nije bilo ovog kupusa, ne bi bilo ni ovog pampasa. Jedan pampas, neću da ga plaćam. Jedan je 200. Oj. 200? Ovo da. Oj, nisam. To je bilo 2000. E, pa nije čuo što je 200 dinara, gledaj kako si spadila patike. Evo, dosta. Evo, hvala. Mislim da nemaš išće par. Hvala. Zeleni 200 dinara. Zeleni je skuplji. O, brate. Znači... 600 dinara, fake pampas. Gledaj, ovaj šareni pampas, 1300. Da bi devojka bila sretna, kupite vazu za pampas. Ajme, goca, nema šanse ti. Sad ovaj silni pampas stane u to. Gledaj koliko imaš pampasa. Ali sviđa mi se visina, zašto mora skrati? Ani ja nisam pampas, već je običan kompas. Došao je i taj dan! Dugo očekivana reakcija Jelena na Tesla Model 3. Koji je tvoj dream auto? Beli Audi. Da. Moram da kažem šta mi se najviše sviđa kod cijelog auta. Šta? Kvake. Kvake, a? Šmajđi! Snima, brate, si dobar? Si dugo vidim. Ajde prvo na suza će ovo mesto ići. Ovo možda se otvori, jel tako? Da, ovo. Juj! Reš, telefon se puni ovako, nasledi sam. Aj start. Aj, to je najbolji. Ja se ne mogu da zamislim. Moraš nula idu! Idi, joo! Ja se bojim. Spremno je. Aj broj ti. Aj može. Oh my god, dobro. Evo Tesla. Ja, maš. Ćao, braćo. Oh my god. Da ja gažem, braćo, kod da ja imam Tesla. Amelie, mislim da je zaboravila, moraš je. Je, Ja sam odvalio od panoramu, brate.
imam, bro. Ne mogu da se uhvatim. Oh, bro. E, znaš što me zanima? Kakvi su zvučnici u auto? Pojače do kraja. Znaš da on nikome nije dao osim meni tebi Guci da vozi auto? Svi njegovi drugari ga hejtu kad su videli klipa. Ko je najmlađa osoba koja je vozila tvoj Benji? Moj brat. Ko je on kad je rođen? Pa isto. Ko je mesec? Prvi mesec, 1. mart 2003. Jok se bojim. Pa nije toliko teško, samo napisati. Nije toliko teško, samo... Ja ne znam! Si ikad vozila automat? Jesi, naravno. Jesu. I sad samo ti ostalo daš gas. Malo ga, ja, jako. Nemoj da... Samo malo. A ili ste kočeta mi dali da izlazim iz parking mesta? Auto je samo 50.000 eura. Ima senzor, ima. Samo malo ga se. Znaš, nije, ne znam da li je pipa. Aj, kvaču, druga. A ideš u suprotnu traku sad. E, bukvalno ideš u suprotnu. Ooo, jak sam se uspaničila. Realno, sad možeš malo jači gaz da daš, da isprobaš. Ajde, znam, još. Okay. Kako tebi sić? Ja sam malo nervozan, jesu, ja sam nervozan. Jeca upravo vozi, znači ludačku mašinu, ima 3 mjeseca iskustva vožnje. Da, do kraja ga pričaš, skromno. Do kraja? Da, idi malo, idi levom trakom, okej? Okay? Sad, odjednom, do kraja. Min dizel u meni. Do kraja. Gori. Ajme. Stavi. Oh my god. Dosta. Pusti ga sad. U sve. Sve pusti, i gaz. Stavi. Ovo je tako cool. Sad ništa, znači on će sam da koče ako treba i to je to. Sam će i da koči? Da. Kad si baš blizu, ne? Mogu. E sad ti voziš. Mogu. Idi malo gas, još napred. On je vidio da će se parkiraš, samo ubaciš rikvec, eto, to je to. I sad star, pusti sve. O! Bolje nego telefon. Ali je blizu, ja bi ovdje mislio da će dudari. Ovo je bukvalno dream car za mene. Ja ne znam da se parkiram. I to, sad je parkiran. Ajde, znači... Sad ćemo da vidimo kako se auto vozi bez vozača. Ooo, jao, fuj. Kao da gledam neki horor u život. Ali kad mene gleda, otvari pa to nije. Zašto je ovo real thing trenutno? I zašto je meni sad ovo normalno? Taj deo mi nije jasan, brat. Zavisi je da tvoj Jeep Toyota krene ovako. Čisto da se zna, ali sad će zakočiti, zašto ću ja prijeći? Znači, nema nikoga, ljudi. Ajde sad kad se skloni. Meni dalje nije jasno kako radi Bluetooth, a ne kako se sam vozi auto. Čekaj da snimim još jedan da nema nikoga. Ajde sad, idemo. Nastavi dalje.